U okviru našeg projekta CSEP sa SeaChange mrežom iz Sarajeva i sa još 15 partnera u regionu, znači u svakoj državi smo imali jednog, dva ili više partnera, smo izradili, osim što smo se bavili energetikom kao tako, znači korupcijom energetici, energetskim siromaštvom, energetskom efikasnošću, onda smo se bavili uticajem međunarodnih finansijskih institucija na donošenje odluka u regionu i sad tako smo se pozabavili izradom modela. Taj model je zapravo baziran na jednom programu, ovaj Excel programu, koji je zapravo jedan računarski robot u kojeg mi unosimo podatke o potrošnji energije, o potencijalima za proizvodnju energije iz raznih izvora i u koji isto tako unosimo demografske, neke osnovne demografske podatke, bruto nacionalne dohotke, istorijski, znači sve taj istorijski pregled, i dajemo neke projekcije budućeg ekonomskog razvoja, odnosno buduće potrošnje energije u odnosu na potencijale smanjivanja energetske potrošnje kroz mere energetske efikasnosti i onda na kraju svega toga još uzimamo u obzir cene goriva, odnosno cene energenata i plus cene tehnologije u budućnosti, znači trenutne cene, fotovoltaici, vetrenjače, ugalj, hidroenergije i sve te oblike. I onda gledamo kroz razne sektore, znači gledamo kroz saobraćaj, kroz industriju, kroz stanovanje, kroz samu proizvodnju energije, planiramo da uvedemo i poljoprivredu i u tom kontekstu vidimo kakve su po trenutnom scenariju koje vlada ima, znači koja će biti buduća potrošnja, koliko će biti, da kažemo, to zagađenje po znacima navoda i ne po znacima navoda. A s druge strane, mi dajemo naš scenarij u kome pokušavamo da dostignemo cilj od 80% obnovljivih izvora, barem 80% do 2050. sa tim nekim međuprolaznim ciljevima do 2030-2040. i gde mi pokazujemo da je zapravo moguće doseći nivo od 100% izvora energije, od 80 do 100% izvora energije. Sad čekat ćemo nekoliko sekundi pa ću i reći otprilike za koliko evara godišnje. Znači, to nisu nikakve kosmičke cifre, da nisu to neke nezamislive brojke, to je nekoliko desetina miliona evra godišnje investicija, koje zapravo dovode do toga da mi imamo situaciju 2050. gde ćemo imati lokalizovano proizvodnje energije, gde ćemo imati daleko manje račune, gde ćemo imati neuporedivo manje zagađenje i plus svega toga ćemo imati situaciju da nećemo imati pritisak na klimatske promene, odnosno da nećemo plaćati penale, odnosno nećemo plaćati zagađivanje za korišćenje. Evo ja sad mi se otvorilo predavno, znači otprilike na tom nivou bi bilo potrebno da se investira negde oko, da kažemo, ajde, bliže 10 miliona evra, između 2010. i 2015. da se investira oko 10 do 12 miliona evra godišnje u to i praktično da se kreće ta investicija negde do 20 miliona evra godišnje, da bismo dobili jednu vrlo ozbiljnu tranziciju u kojoj, kad ovako pogledam ove karte, na primer, vidim iz njih da će samo, da bi za proizvodnju struje u Srbiji bilo dovoljno samo da se koristi vetar. Bukvalno. To je sa finansijskog aspekta, a sa aspekta... Tehničkog aspekta, ja govorim, sad sam okrenuo na tehnički i ekološki aspekt. Baš sam to teo da kažem. Znači, u mojoj projekciji, odnosno u našoj projekciji, mi smo predvideli ne upotrebu svih mogućih lokacija za vetar, nego samo ekološki, strogo ekološki ograničeno. Isto tako za solarnu energiju. Mi smo rekli, stavit ćemo na sve krovove solarnu energiju, popločat ćemo njive, stavit ćemo preko cijele... Evo, recimo, samo da mi je jedan malo ludi primer. Znači, vi imate sad u ovom trenutku 1000 kvadratnih kilometara, bliže 1000 kvadratnih kilometara pod rudarenjem u Kolubari, plus nekoliko desetina ili 100 ili malo više kvadratnih kilometara u Kostolcu. Kada biste samo to popločali solarnom energijom, znači samo kad biste kolubarske rudnike popločali energijom, to bi bile drastične, ogromne količine solarne energije. Znači, mi smo predvideli do 40% ukupno krovova na zgradama. Ne, nismo išli na velike, ekološki upitne, velike, ne znam, livade, one, kako se to kaže, ove velike centrale na solar. Isto tako na hidroenergiju. Mi nismo uzeli sve moguće lokacije, znači 10 hidrocentrala na Drini, onda, ne, 4 na Drini, 10 na Ibru, na Limu dole, 4 na Moravi, ne znam nijakoliko. Ne, mi smo uzeli samo one koje su najizglednije, koje su najverovatnije da mogu odmah da se rade na njima. Mi smo dobili situaciju da je otprilike, evo ja gledam sad u taj graf, otprilike jedna trećina ukupne struje koja može da se proizvede uz takvo ograničenje potrebna samo Srbiji. Znači, ako uvedemo mere energetske efikasnosti, populacija će da se smanji,
energetika iz usluga, energetika u industriji da se smanji, da ne kažem da se gasi ugalj, nema uglja posle 2035. I opet Srbija može da opstane. Najveći problem je zapravo saobraćaj i poljoprivreda, zato jer tu se tranzicija najteže dešava, međutim i u tom aspektu mi idemo jednim delom na elektrifikaciju, a drugim delom je moguće ići na ovaj biogorivo. E sad, ta elektrifikacija, auti se ovako malo naivno smatraju samo kao potrošač energije. Ne, oni će da budu i regulator, zato jer vi ćete kad budete imali višak energije, vaši će auti biti prikačeni na mrežu, oni će se puniti. I praktično ćete vi imati veliku jednu pokretnu bateriju u celoj državi. Znači, to je, kad posmatrate koliko je miliona i stotina miliona evra uloženo u mrežu, znači od rafinerije preko mreža distribucije, preko mreža snabdevanja pumpe, znači benzinske pumpe, mi samo treba da idemo u pravcu odnosno dodavanja dodatne infrastrukture na to za struju. To nije nikakva izmišljena tehnologija, to već sad postoji, znači u nekim gradovima u Evropi, već sad imate, dođete na ulici i prikačite na konektor i vaš auto se puni. Tu je ograničenje samo cena tih automobila. Međutim, kada gledamo industriju skale, kada vidimo da će jedna Toyota da pređe na to ili da će neka druge firme, BMW i otkud znam, neću da se tu reklamiram bilo koga, da će one da pređu na to, to on se odjednom pretvara u realnost. Znači, i plus da ne spominjem, daleko veće investicije u javni prevoz. Znači, Srbija ima bliže, sad mi se tačno vrlo, oko desetina miliona putnika u Beogradu. I sad zamislite da samo ti putnici ne pređu 1 km, nego da pređu 5 km. Znači da ne idu automobilima, da ne idu individualnim prevozom, nego da bude puno efikasniji, puno bolji javni prevoz. Jer Beograd je zapravo najveći transportni problem u Srbiji. E, tu se krije problem mnogih izvora energije, da mi ne vidimo gde nam curi potrošnja. Subotica je eksplodirala što se tiče automobila, znači tu se svi vozimo automobilima. E, to je neverovatno. Infrastruktura uopšte nije predviđena za to, plus, da kažem, zagađenje, plus neefikasnost javnog saobraćaja. Nažalost, građani su investirali... Parkiranje. Da, i parkiranje i ostalo, znači ta pokretna i nepokretna ova regulacija. Mi imamo problem da je kod nas sad velika količina novca investirana u individualni prevoz, umesto da je, recimo, da su ta sredstva kroz neke akcije ili bilo kako bila investirana, na primjer, ili delimična akcija u javni prevoz, da je taj javni prevoz pretvoren u nešto što diše sa gradom, što ide sa gradom. Mi smo u ono vreme govorili da je potrebno uvesti male autobuse, pa su nas smerili. Onda šta su radili? Uveli su male autobuse u grad. Tako isto moraju da postoje mere koje će da idu u pravcu da distribuiraju putnike. E, to je najveći izazov u našem modelu, zapravo saobraćaj. Saobraćaj i poljoprivreda. Tako da, zapravo, što se tiče elektroenergetike, što se tiče grejanja, znači toplota, to je nešto što bi uz ne toliko veliki napor, a očigledno da postoji interes donora, postoji interes strane, znači stranih kompanija, postoji interes stranih razvojnih banaka, to je enigma koju bi morali lako da rešimo u Srbiji. A sa aspekta zakonske regulative? Sa aspekta zakonske regulative, ona je, nažalost, mi sad ulazimo u situaciju da mi moramo da jurimo standarde, odnosno, kod nas je sve nekako na nivou teranja, znači kao da mi sad neko nas tera da to radimo, mi uopšte ne prepoznajemo ekonomski, socijalne i druge pozitivne aspekte. I u tom kontekstu je kod nas najveća priča je o subvencijama, subvencije na zelenu energiju, međutim, kada posmatramo kolike su stvarne subvencije za fosilna goriva i kroz gas, i kroz benzin, i kroz ugalj, posebno kroz ugalj, onda vidimo da svi ti krediti, sve te garancije, sve te takse koje se ne naplate, sve te zdravstvene tegobe, odnosno troškovi u zdravstvu koje dajemo zbog uticaja fosilnih goriva, to je zapravo sve subvencija fosilnim gorivima. Tako da to je nepoštena ekonomija u kojoj se govori da zelena energija je skupa. To je jedna nepoštena, neakademska, ja bih čak rekao ideologizowana ekonomija u kojoj mi niko neće reći da je to dobar ekonomista koji nije sposoban da vidi marginalne negativne troškove od fosilnih goriva. I jednostavno reći da su oni u stvarnom svetu kompetentni, to nije istina. Jednostavno, fosilna goriva su u tom iluzornom svetu u kome mi živimo, u kome sve vlade se trude da subvencionišu fosilna goriva, to je jednostavno ekonomija koja mora uskoro da prestane. Već je Međunarodni monetarni fond i Svetska banka su već dali svetske apele i zahteva se da se ukidaju subvencije na fosilna goriva. E, onda ćemo da vidimo koliko stvarno košta ugalj, kada on meni bude morao da plati to što me zagađuje, odnosno fosilna goriva. Znači, to će biti trenutak kada će odjednom svi da shvate da su obnovljivi izvori energije daleko jeftiniji, povoljniji i dostupniji.
i da obezbeđuje energetsku i drugu bezbednost za građane. Šta možemo očekivati da će se promeniti posle konferencije u Parizu? Dosta teško pitanje. Pa ja koliko bih rekao, dosta slabo to sve napreduje i meni se čini da ne postoji opet potpuno jasno opredeljenje. Znači, bez obzira što se smatra da je to nešto što treba da se uradi i da treba da se pomogne, međutim sad se sve više čuje da se traži i od tih neto gubitnika, da kažem, klimatskih promjena, da i oni učestvuju. Mislim, s jedne strane, to i jeste logično. Da i ovakva zemlja kao što je Srbija, koja, mislim, mi za Srbiju ne možemo kada da smo u tom klimatskom poslu nedužni. Znači, i tekako smo puno emitovali, s obzirom posebno na po glavi stanovnika. Međutim, stvar je u tome kako će se to konkretno primeniti, znači kako će se to konkretizovati kod nas, a po svemu sudeći ono što ja vidim vezano za razumevanje našeg uticaja na klimatske promene, odnosno naših emisija, onda vezano za pravljenje plana kako da redukujemo te emisije, onda vezano za to kako smo mi naš plan za redukciju, znači, tih emisija predstavili Evropskoj uniji, vidim da je čak i u tom predstavljanju tog izveštaja je došlo do toga da je Srbija prezentovala svoje emisije zajedno sa Kosovom do 90. godine i onda je posle krenula da izrađuje plan kao smanjivanja u odnosu na te emisije do 90. godine. Međutim, to je bilo sa Kosovom. Tako da praktično postoji računica da je, kad se posmatra plan redukcije emisije, zapravo se planira povećavanje emisije, zato jer mi nemamo one emisije koje smo imali zajedno sa Kosovom, nego imamo manje emisije i u odnosu na taj osnovni broj. Tako da ne ulazimo u tu tehničku začkoljicu, međutim, jasno je da Srbija, bez obzira što ima to proklamovano opredeljenje da ide u tom pravcu da redukuje emisije, mislim da se to zapravo ne dešava u pravom tom smislu.